Dobro, i to brate, ne mislim ja svi misli. Važi. Nisam očekivao, brate, od tebe kažem ti najzvanije. Upravo si, brate, ja tebe pogotovo nisam usrao. Ja sam tebi rekao, budi srećan, to je tvoj izbor, uživaj i to je to. Nema veze s tim. Ja tebi ništa loše nisam rekao, legendo. Ja ne mogu da vam pričam ono što vi hoćete da čujete. Ja sam vam rekao što ja mislim. Ne, hoćeš ja da pričam ono što ti ne želiš da čuješ. Šta? Pa šta, hoćeš sada da pričamo, šta ti kao moj drug? Ja mogu ja sa strane. Ja sam tebi lijepo rekao, čovječe Bože, ja sve što imam. Ja mogu sa strane da ti kažem. Dobro, upalio te, Mićo. Ne, Mićo, evo, to je tvoj problem. Čekaj. Evo, Mića. Čekaj, Mićo. Rekao su ovdje ti. Mogu li da dijelim budžet? Ja uradio prošle sve, povišta ćeš. Ja te pošto. Ovo je dokaz, čekaj. Pogriješi, vjeruj mi da griješi. Ma govori o sebi, ne o meni. Ovako ti prijateljski kaže, nervozan si. Nervozan si. I Marko Đedo. Nervozan si, griješiš. Ja to nisam rekao. Ovi što poznaješ onda, ni malo. Mene upalio Mića. Brate, pite Marka, jesam ti prišao, šta sam ti brate, rekao? Vjeruj mi da ne... Šta sam ti rekao, brate, kad mi je dao budžet? U pravu si. Šta sam ti rekao? Da si frapiran. Pre Mićinog, uopšte za... Da sam frapiran. Da sam u šoku. Da te Marku upalio. Ne, nego da sam mu prišao. Jaša je prišao i rekao da je frapiran time što si rekao. Ne, ne. Ako ti je ovo način... Ja nima znači kakve snimke. Nikakve. Kunim se u brata rođena. Dobro, mogu li da kažem što ima? Da usereš kao nas. Ne, ne userem nikoga. Ja ne useravam, ja govorim svoje mišljenje. Ja sam, vjeruj mi da ne griješim. Loše ti mišljenje 5 meseci griješim. Vjeruj mi da ne griješim. Ništa. Jer ja, ne griješim prema tebi. Šta, Vanja je super za me. Griješiš, bro. Prema tebi ne griješim. Ti meni želiš loše se vratim odnosu. Pa šta treba da mi kaže Janju što sam rekao za Anelimu lično njemu? Pa sigurno nije njemu prijatno, isto. Pa nisam vrijeđao nikoga, ljudi, mislim, šta vam je jebote? Ja, brate, ne mogu. Nisam ti za djevojku rekao ništa loše, čovječe. Rekao si da nije za mene, su mene nagovorili. Ja nisam rekao da ona nije za tebe, čovječe. Jesi Boga. Neću se mešam u vaš odnos. Svata, jesi, brate. Da je mene neko nagovorio na ovaj odnos. Nego on ne svata. Da je mene neko nagovorio na ovaj odnos, a da je Vanja dobra za mene. Ne. Svakom nije želim, dobra. Evo. Nije ako dobra. Želim, evo. Nije dobra. Ako je dobra. Nije dobra. Evo. Stani, nije evo. Dobra. Ako je dobra, smiri se, brate, normalno. Smiri se. Daj. Šaki. Mene niti nagovara, Marko, niti bilo ko, niti se igra. Ko ti rekao da te nagovara? Kurac me boli. Mogu li da ti kažem što imam? A onaj mali pedeljko još jednom da se čuje. Brate. U šoku sam, kunem te. Dobro, brate, budi u šoku. Ono što imaš da mi kažeš, ako imaš ja da mi kažeš... Ja se nikome na svijetu ne pravim. Ne kažeš, tebi sam kao bratu rekao, brate, neke ovde, stvari i to je to. Koliko godina i toliko si inteligentan, imaš iskustvo u realitiju. Rekao si kvalitetno, kar... rekao sve dobro. I milion grešaka si ima ja tebi kao drugo. Ja jesam isto. Rekao bi ti sa strane. A ne ovde kao javno, kao nacija da vidim. Koga ja useravam, brate? Mene. Čime, brate? Ja ne useravam nikoga, ja pričam samo što ste vi pričali, ljudi, sami. Odvratna izjava, glupa izjava. Ljudi, ja pričam što ste vi sami. Ljudi mi razvodim se, čao, ne zanima me. Tvoja stvar, ni Vanja, brate moj. Ni niko. Ja se ne mješam. Ova žena me zanima. Ajde, mogu li da, daj mi može li, mogu li ja da podijelim ovaj budžet? Podijeli, brate, ja. Ali griješiš, poslušaj, ne smiri se. Nemoj da misliš da, onaj, ne grešim, da ti nešto veru. Loše mislim, brate. Ja sam ti rekao iskreno ono što si ti... Poslušaj me malo, dođi i poslušaj me. Vjeruj mi. E, ja sam samo rekao čovjeku ono što je on pričao kada je došao. Ništa više. Možda se ja pogriješio, evo nisam treba da mu kažem. Ajde, skuleraj malo. Slušaj me. U pravu ste. Ja nisam mene. Dobro, mi ćemo da podijelim budžet. Okay, sa... Ne, dozvoli ja samo da završim i to ja je to. Ja završim ti poslije djelom. E pa, dobro. Ja završim kraj. Izvoli. Ovdje uzeti tre zemlja će moći... Ne, uzmi, loži ljude, nek se svađaju, pa onda reci da me voliš. Nećete shvatiti da ovdje Mića truje priču, a da vi pa što pričate. Okay. Ja za moje svaki reči stojim. Ti truješ ljude. Stoji, ne, trujete vi ljude sa svojim kvarnim pričanjima ovdje, ja, znaš. Nisi za ti... ovo žene, ti ovo opao, nisam nekoga. Izvoli, rekao sam to iz toga stavio. Ja kad kažem puši kurac, kažem da, popuši mi kurac i znaš šta priča kraj. Upravo si. To sam ja. Dobro. Znam da me ne volite, jo, ali opet me zaboli kurac. To si ti, nisam ja. To sam ja, znaš da bi... Tako e, da, i, ja bi volio da su, pošto si ti ovako rekao, nisu biti ove pare koje vam dajem. Meni onda ste ovim kojim si dao velike sjedine da daš male, pa da vidiš šta bi to onda rekla Maja Marinković o tebi kraj. Dobro, šta Maja, onda bi znao šta bi rekla kraj. Ne da, ložite se, joj, kako ste vi ljudi, ste rekli, kad, nego, one koje poznaješ najduže i u kojima najviše znaš, rekao si najmanje. Ne ložite one koje poznaješ najmanje, nisi sad se. Ne ložite kraj. Se. E, to si rekao sada. Mogu li ja da kažem što mislim? Ali okej, znam ovdje što se radi. Jeste.
radi se o njihovoj čutnji, jesu se sada oni, jesu sada oni kupili za soma dinara, kao što su prošli put napadali ovdje, da, i teka, pa meni mogu popušiti kurac. Dobro. Mogu li da podijelim budžet? Meni može Mariko što ovo priču popušiti kurac, da ja palim vatru. Tako da znaš, može mi popušiti kurac. Se na mene, sa sve... Evo vidite li što se dešava ako kažete šta mislite. Pa palim vatru. Meni ovo ne treba, jer mene, ja da vam kažem, evo ovako. Ne, pa nije problem, nego sve nam je na galamu, a ne vidim da i to galami pored mene. Pustite li me, pusti da podijelim. Nego nervira što svi poštuju menstru što hoće da čuju podelu budžeta. Nervirate što poštuju dečko i hoće da čuju konačno njegovo mišljenje jer čuju. Molim vas, dozvolite mi da kažem. Evo, vi ga poštujte, puštite mu kura što je vaš problem. Ili to nemci se kraj. Ja pričam moju priču i vas to nemci se kraj. Ti to tako nazivaš, mi zovemo poštovanjem. Mi zovemo, izvini, poštovanjem, a ti ne zoveš. Ti si ovdje najgora, ti si ovdje najviše kokotuje, da, ti to radiš, da, ti ovdje kuješ ljude, ti ovdje lažeš, ti ovdje pekaš, da, vraći Pavlinković, da, vraći Pavlinković, jako divni ljudi, poznate širo se da ga ovdje dobro tvori, tišina tamo, tišina tamo, prevaranti, jedi, tišina tamo, prevaranti, tišina tamo, drago mi je da sam čula ničim mišljenje o sebi. Nismo ni očekivali, samo mislili smo malo kasnije će ovo mišljenje do Mićinu. Mijenjajte se, prevaranti, samo se mijenjajte. Varali se poltroni. Samo može li da mogu li? Samo kratko ću ja, pošto je Mića rekao... Stanite, Mića. Anđelo, molim te, pošto... Evo, Mića je rekao da su ljudi koji su dobili velike budžete da ćute. Ko su ljudi ti? Evo. Ko je dobio veliki budžet? Ja sam. Evo, da li je... Okay. Čuti, djedu je čuti. Pa šta će da radi čovjek ako mu ništa nije loše rekao? Pa bravo! Pa lako, stani, evo. Ali je njegu nešto bio. Stani, evo, je li dobio čovjek veliki budžet? Evo, djedu je čuti. Evo, meni. O priča. A njema priča. Djedu je čuti, sami čuti bolest. Što ti ja sam rekao? E, sad nek se ja. Šta kaže? Samo što ga nisam... Djedu je čuti, sami čuti bolest. Odnosilo na mene. Šta je problem? Zato sam i ovdje. Šta ti bez tebe rekao kako je to? Sram te bio, bre! Sram te jedan! Dobar se za pare, bre! Kukilo jedna, bre! Sram te jedno! Mićo, šta sam trebao da bude? Ajde malo, ajde malo, ajde malo ga učio! Ivane! Ivane! Ljudi, molim vas, Mićo! Sada si rekao, jednu od stavki koje sam uspio da čujem, jel s tobom ne mogu drugačije, ne mogu da čujem. Rekao sam, ja kad kažem puši k, to znači puši k. Ok, poštujemo, poštujemo, poštujem svačije što kažem. On je rekao, kad već sad pričamo, kad smo ušli u temu, on je ljudima rekao šta misli, što se i to ne poštoje, što mora da bude drugačije. On je isto rekao, mislim da si ovaka, mislim da si ovaka. Jeste to ostavili sa budžetom? Jer ti kažeš iz njegov fora... Što mora da se svoje? Šta važeš? Zašto kad ti znaš drugo? Zašto kad ti prije? Pa nemoj da znaš do soba dinara! Ti zato što nas smekli za kukući! Ali što mi... Evo, ti mu pušiš kurac! A prošle si godine za tebe govorio Milici se najgore! O tebi pričao se najgore! A sad pušiš kurac! To mene ne zanima! Ali sam lepo rekao! Zbog veliko! Zbog budžeta te ti soma! Jedini ti galaviš! E to je on! To si ti! Zbog čega ti samo pušiš kurac? Ej, vidi, navikao sam na tebe. To si ti, Marinkovi. A što ovako nisi rekao Djedoviću da je pušač kurca za pare? Čovjek izgovorio, prodaj se za pare. Ti ne možeš. Ne, Mića ide na dvoje, troje ljudi. Sada se za pare. Pa kaži mu da je pušač kurca. Pa kaži mu pušaču kurca. Samo na tebe. Samo na tebe. Ljudi, molim vas, nemojte. Samo na tebe. Ivane, Ivane. Samo na tebe. Kraj tvoje reality karijere. Ivane, ljudi, aj, doživljavaš katarzu, doživljavaš erupciju oduševljenja, doživljavaš orgazme, jer znaš da ti se bliži kraj, ne znaš više gde udaraš budalo, jebo. Ti pričaš o objektivnosti, jebote, budala čovek, jebote. Jebote, čovek, samo vristi, jebote.
98. Generi, pusti ovu budalu ne pričaj. Jebote! A kao hoće na galamu da kaže i onda izbegne Đedovića, izbegne Janjuša i nađe Samira. Čovjek bi napravili ka vrate ljudi. Čekaj, stani. Mogu li ljudi da kažu nešto? Pa ti si pušač! Ubi puši na moj znak! Pa ti si Marinkoviću, crkvi Marinkoviću! Crkvi Marinkoviću, muke! Tvoje izlaganje, odnosno, prestanje se! Tako je! Tako je! Nema razona, a Marinkako! A ne bitno da sam tebe digao! Bitno da si ti skočio! Bitno da ti uništi! Bitno da ti galamiš! Bitno da sam tebe digao! To je najbitnije kaj! To je najbitnije kaj! Mićo, razvalio si ga opet! Mićo! Čovjek me napali ka rođenom brata ti mi liš! Lići odgovorio! Najbolje da ustane da si! Ja njegovu vezu nisam. E tako, idemo dalje. E lako. Naravno da ne, nego ne shvata nervozan je, brate. Ti znaš da mene ne zanima da bilo koga, bilo šta volim. Ćao mi ga razlude. Dovoljno je da se pokaže šta mislite. O, to ne toliko. Mesujemo šta sad mesure. Živ bio. Hvala, zdravo bio. Tiho! Šan, srednji budi.